Svima nam je ova godina bila jako teška, pre svega onima koji su izgubili svoje najmilije, i to je nadoknadiv gubitak za sve nas. Niko nije uspeo da još uvek savlada ovaj virus, ali dostupnošću vakcina, pronalaskom vakcina, na dobrom smo putu da to uradimo. Virus je među nama, svaki dan vidimo, još uvek imamo hiljade potvrđenih slučajeva infekcije. Ni u kom slučaju ne treba da se opuštamo. Ovu godinu, kao što ste rekli, jeste obeležio ove virusa, ali živimo u nadi, imamo veliku želju da sledeću novu godinu dočekamo bez maske. Međutim, nada i želja nisu dovoljni da bi se to ostvarilo. Moramo aktivno da učestvujemo u tome, pre svega da ovakvim merama prevencije koje i sada primenjujemo, da sprečimo da se inficiramo i dalje prenosimo infekciju, a imamo veliki uspeh da smo uspeli među prvima i da obezbedimo početne doze ovih vakcina, tako da, kao što znate, pre par dana krenula je i aktivna imunizacija naših najstarijih sugrađana. Mesto u kome se danas nalazimo i ova fabrika je nešto što zaista uliva nadu, da i u ovim teškim vremenima pronalazi se snaga, želja i volja da pokažemo da život teče dalje, da nakon godinu dana od kada nam je ovaj virus poznat, da smo osnažili i da ćemo učiniti sve, svako od nas, što je neophodno da ovome virusu najzad vidimo kraj.